Nacrtala sam prvo jelo. Hoću šarenu hranu. Spremite mi nešto šareno. Čekam, možete da počnete? Ja već imam pobedničku ideju. Trebaju mi okrugle kalupi. Odlično. A sad ću iseći krugovi od kora. Odlično je ispalo. Da, svaka mi čast. O, to je super. A zatim mi treba nož. Dakle, iseći ću koru na 2 dela. A sada uzimam poslastičarsku kesu sa filom. Sečem kraj i sipam fil na 1/2. Da, sada treba razmazati fil. Napravit ću još nekoliko slojeva. A sad ću sipati u ruku puno M&M's bombona. Svi ih vole, jel da? I ja ih obožavam. Stavljam tortu na stranu, pokrivam marcipanom, tako je. I treba će mi još malo šarenog marcipana. Stavljam sve na sto. Uzet ću crvenu kuglu i razvaljati je. Tako je. Uradit ću to sa svakom bojom. Kada sve trake budu gotove, stavit ću ih na tortu u obliku duge. Zatim ću napraviti oblake od fila. To je veoma ukusno. A Michael, a šta si ti smislio? O, imam ideju. Treba mi šareni fil i male kore koje mi je dala šef. Dakle, fil, kora i tako nekoliko slojeva. Moja torta nije tako lepa kao kod šefa. A Michael, unuče, šta to radiš? Ja, od tvoje torta nije nešto, a došla mi ideja. Uvek nosim sa sobom set za pletenje. Hajde da probušimo tortu, onda će se sigurno držati. Bako, ti si genije, uspelo je. A sad ću dodati slatkiše. To su moje omiljene žele bombone. Istopit ću ih u mikrotalasnoj. Sad čekat ću malo. Da, sad ću da vidim. O, da, super. Preliću tortu tečnim želeom. Odlično. To će sigurno biti ukusno. Sviđa mi se. O, hoćete da vidite šta sam ja smislila? A meni će trebati voće. Odlično odgovara za ukras torte. Ej, stanite. To se ne sme jesti. Iseći ću jagodu na 2 dela. I staviti ih oko torte. A zatim ananas, kiwi i borovnica. Da, ostalo još malo. Gotovo. A mala Vivian će biti oduševljena. A probaj brže, draga. Prijatno. Super. O, što je to? Ne, to mi se ne sviđa. Kako to uopšte jesti? Ja, fuj, sklonit ću to sa mog stola. A šta je ovdje? Opa, to je voćna torta. Izgleda jako dobro. Sad ću je probati. O, preukusno. Oduševljena sam. Svidjelo mi se. Opa, a ovo je prava duga. Sad ću probati. Unutra su M&M's bombone. Obožavam ih. Dakle, treba izabrati pobednika. Ipak je pobedila baka. Ja sam pobedila. Ne mogu da verujem. A sad mi spremite nešto sa Pringles. Obožavam te čips. Hajde, čekam kreativna jela. Čips, ali to nije zdravo. Neću ga koristiti. Onda ću ga i ja uzeti. Već imam nekoliko ideja. Eto čega treba spremati. Sama sam uzgajala šargarepu. Michael, pogledaj. Ja, vaša generacija uopšte ne jede povrće. Ali uzalud, baš je zdravo. Dakle, cvekla je šargarepa, odlično. Napravit ću čips od povrća. Iseći ću povrće na tanke komade. A zatim staviti to sve na pleh. I šaljem u rernu. Ostalo je samo sačekati nekoliko minuta. Stavit ću vreme da ne zaboravim. Da, a sad se mogu odmoriti. Jao, čips od povrća. Šta sve neće izmisliti baka? Ideja. Promešat ću čips blenderom.
Da, sad ću ga izmrviti. Gotovo. Zatim uzimam kolu. Obožavam je. I sipat ću je u pakovanje od Pringles. Tako je. Zatim mi treba brašno. Ima ga baš mnogo. Ojoj, prenagli pokret. Dakle, sipat ću u pakovanje malo brašna. A sada zatvaram i mešam to. Ostalo je ugrijati u mikrotalasnoj. Već je spremno. Da vidimo. Kako vruće. Hajde da vidimo šta nam je ispalo. Da, to su kore. Šta može biti lepše? Isekao sam ih, ali ne do kraja. Jer ću između staviti kobasicu. Da, tako je. A sad ću narendati sir. A već sam sve pripremio. Sira ne može biti previše. Sklanjam višak. I ostalo je samo istopiti sir. Uradit ću to uz pomoć fena. Kako lepo miriše. Preliću ketčapom i senfom. Da, gotovo. Jao, čuje se alarm, šta se desilo? Bako, što se deneš? Izvinjavam se, uplašila sam se. Moj čips od povrća je spreman. Kakav miris. Pogledajte. To je baš ono što mi treba. A šta ja da radim? Tačno. Pokriću pakovanje Pringles papirom. Zatim ću pripremiti obojenu tečnu čokoladu. Zatim ću naneti čokoladu na papir. Da, napravit ću čips, ali od čokolade. Gotovo. Napravila sam celo drvo od čokoladnog čipsa za Vivian. Izgleda baš moćno. Hajde, draga, brže probaj. Izaberi najbolje jelo. Mislim, moje jelo. Prijatno. Odlično ste se potrudili. Počet ću od ovog čipsa. Izgleda baš čudno. Juu, to je povrće. Mrzim ga. Fuj. A bolje da probam ovo jelo. Izgleda baš zanimljivo. Wow, kako ukusno. To mi se sviđa. Liči na sendvič. A šta je ovdje? Wow, pa to je jelka od čipsa. Još se i vrti. A kakav je ukus? O, da, to je prelepo. Šokirana sam. Rešeno. Šef je pobedio. Čestitam, to je najbolje jelo. Nisam ni sumnjala. Svaka mi čast. Nova želja. Hoću koktel. Hajde, spremajte. Okej, treba će mi krofna. Stavit ću je na čašu. Nešto nije u redu. Krofna je premala ili je čaša prevelika? Ne razumem. Dobro, krofne više nema. Okej, pokušat ću sa drugom krofnom. Ali prvo je treba raširiti. Uradit ću to sa 3 krofne istovremeno. Odlično. A sada stavljam na čašu što više krofna. I preko ću staviti još jednu krofnu. Ubacujem slamke. I pravim oči. Gotovo. Treba ukrasiti koktel šećernom vunom. Odlično. Sviđa mi se kako je spalo. Svaka mi čast. A meni treba pomoranđa. Iseći ću je. Odlično. A sad ću iscediti sok u čašu. Jo, nemam dovoljno snage. Michael, pomozi mi. O da, čekao sam taj trenutak ceo život. Bako, daj mi pomoranđu. Stavit ću je ovdje, a sada cedim. Da, odlično. Jao, sve mi je upalo u oči, a ne vidim ništa. Pomozite mi. O ne, prosulo si naše koktele. Jo. Šta? Samo jedan koktel? Dobro, onda je on. Ćao svima, hoćemo da se takmičimo. Zdravo, ja sam spremna, valjda. Još nismo ni počeli, a ja već imam ideju. Tako će biti zanimljivije. Ćao.
Ko je to? Konj. Bolje da stojim pored bake. Ćao, čao! A gledajte ovdje. Prvi zadatak je da spremite žele. Pa to je lako. Trebaju mi želatin i šećer. Sipat ću to sve u vodu. A sada treba sve dobro promešati. Bolje da uzmem veću kašiku. Da ne pokvasim ruke. Spremit ću najbolji žele. A sada trebaju vitamini. Puno vitamina. Ove 2 korpe će biti taman. A sad ću pažljivo iseći voće. Divno. Sada isečeno voće stavljam u tanjir. A preko ću sipati žele. Već postaje gust. Ostalo je malo sačekati i to je to. Žele je spreman. Ostaje samo prevrnuti kalup. I gotovo. Svaka mi čast. Da, ispalo baš dobro, jel da, Betty? Jao, ne plaši me. Ja ću početi od Skittles bombona. Rasporedit ću ove bombone po boji u različite činije. Tako je. Gotovo. Zatim ću ih istopiti. Uradit ću to s pomoć vatre. U pomoć, bako. Je li imaš vatrogasni aparat? Smirite se. Sve je pod kontrolom. Znam šta radi. Kad se sve istopi, treba sipati to u čašu. Da, odlično vide. Pažljivo ću sipati svaku boju za redom. Super! A sada treba sve ohladiti. Ubrzat ću se malo. Gotovo. Ostalo je izvaditi žele iz flaše. Moram je iseći. Pažljivo. Tako je. Sve je ispalo odlično. Pogledajte kako zabavna flaša. Nešto nedostaje. Izgleda da sam zaboravila da pripremim vodu. Nema veze. Uzet ću mlijeko umjesto vode. Hvala, Mabel. Uzet ću flašu svežeg mlijeka. Sipat ću ga u tanjir. A zatim dodati kakao. Promešat ću sve mutilicom i to je to. Svaka mi čast. Ukus je super. Sipat ću ga u specijalni kalup. Pažljivo da se ništa ne prospe. A sad ću ohladiti to. Bože, Mabel, opet si me uplašila. Skloni se. Dakle, gdje sam stala? Tačno. Žele je već spreman. Izvadit ću ga iz kalupa. Pogledajte kako se smešno trese. Dobro, stavit ću ga na tanjir. To je to. Wow, ne mogu da verujem. To je baš lijepo. Ova flaša je kao prava. Pitam se kakav će biti ukus. To je mnogo ukusno. Idemo dalje. Čokoladni žele. Nevjerovatno. Sad ću probati. Nije loše, ali moglo je biti bolje. A sad ću probati posljednji žele. Koliko voća unutra. Izgleda jako privlačno. Sviđa mi se. Svaka čast. To je najbolji žele. Čestitam. Tako je. Jeste shvatili ko je ovdje najbolji kuvar? A sada solo na gitari. Slušajte i uživajte. To je pobednička pesma. Da, super. Da, tako je. Pa šta je to? Glupi čvor? Gotovo, spremna sam. Jao, vampiri u gradu. Izvinjavam se, sve u redu. Pizza? Da, dobro ste čuli. Hoću pizzu. To je lako, dete. Počet ću od testa. Šta? Gde vučeš svoje rukice? Sad ću te naučiti pameti. Izazivam te na dvoboj. Evo moje ruke. Ne teraj me da ponavljam. Da, izgleda da i ja imam ruku. Dobro, hajde da probamo. Gotova si. Ajuj. Kako boli. Šta se dešava? A više nećeš da diraš moj testo. Tako je. Dakle, spremna sam da nastavim. Ajuj.
Uzet ću testo, oklagiju i početi da radim. Treba dobro razvaljati testo, a mora biti tanko. O, ti dođi ovamo. Eto uzmi, a drži čvrsto. Sad ću istući ovo testo. Eto ga. To je to. A daj mi. Osnova za picu je spremna. Uzet ću paradajz sos. A nemam čim da ga otvorim. Hej, otvori mi to. Nema problema. 1, 2 i gotovo. Betty, dodaj baki. O, hvala ti puno. Sipat ću sos na testo, a zatim razmazati ga. Preko ću sipati sir, a zatim dodati kobasicu. Tako je. Ispalo je baš lepo. A sad mi treba vatra. A gledajte, počinje fire show. Dakle, ispeći ću svoju picu. Ej, Betty, pogledaj šta ima. Eto, izvoli. Hajde zajedno da spremamo. Hajde. Za početak dodajemo paradajz sos. Aha. A zatim treba sir. Kako mirisna kobasica. Da, super je. A Bettina pizza izgleda lepše. Treba je malo zavitlavati. O, kakva lepota je ispala. A, ko je to? Plašim se. Šta? Uništila si moj kostim? Sad ću te naučiti pameti. Znaš šta? Eto ti, izvoli. A, šta je to? A, ko je isključio svetlo? Prestani, Mabel, šta to radiš? Deco, smirite se. Šta to radite? Sve ste pokvarili. Ups, izgleda da smo malo preterali. Ako uradim ovako, sve će biti u redu. Prijatno. Hajde da probam vaše pice. O, kakva lepota. Ovo uopšte nije lepo. Šta je to? Fuj, to uopšte ne liči na picu. I testo je sirovo. Fuj, a tu nema ništa. A ovo je baš takva pica koju sam htjela. Baš je lepa. Hvala, to je pobeda. Da, pa naravno, bakina hrana je najbolja. Svaka mi čast. I vi gubitnice.